ljudi. Našeg današnjeg gosta ne treba mnogo predstavljati. Pamte ga generacije kao profesora sa dnevnikom, neko koji je ulazeći u učionicu odavao utisak odmerenog, ali strogog i odgovornog profesora. Jan Poljovka, moj profesor biologije, i to mi je veliko zadovoljstvo da ovde u ovim emisijama Vreme ljudi postavljam ljude koji su, evo, i mene učili i obrazovali, a vas posebno zato što ste bili neko koga, eto, ja vidite, pamtim kao odmerenog, izuzetno učtivog u obraćanju sa učenicima, ali neko koji je imao tu notu odgovornog ponašanja i distance koja je bila, a i ostala je po mojom mišljenju, neophodna u komunikaciji između prosvetnog radnika i učenika. Dobrodošli prvo u emisiju. Bolje vas našao. Kažite mi, kako ste odlučili i da li ste uopšte razmišljali kada ste se odlučivali da upišete da budete profesor biologije, dakle biologiju kao smer, je li to bio neki plan ili stice životnih okolnosti? Pa koliko se sećam, mogu reći da, s obzirom da sam ja seljačko dete, znači seljačkog porekla, često bio u ranim časovima na njivi i tamo video neke bubice, nešto je skakalo, nešto je šušorilo i tako dalje, i to me je nekako kasnije opredelilo za budući poziv. Drugo, uvek sam voleo nekako da budem tu, ali i da posmatram i da reagujem na određene stvari. Tako da je to odlučilo, odnosno zato sam se odlučio da upišem biologiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu. Kako se sećate svog detinjstva? Šta iz njega posebno pamtite? Pa ovako, ostalo mi je u sećanju, i to nažalost negativnom, što sam vrlo mlad, u 13. godini izgubio oca na jednoj situaciji koja je bila, bar mislim tako, bezazlena, međutim toga više nije bilo. Sa 30 godina ostao sam sa majkom, sa bratom i dedom i naravno nastavio sa seljačkim poslovima sa bratom zajedno, no kasnije sam se opredelio da ipak mogu ja, ja sam osjećao kroz gimnaziju opredeljenje, da mogu ja to savladati, i onda u dogovoru sa bratom krenuo sam na fakultet. I šta sad upisati? Ne znam, nekako mi je, već sam rekao, ta biologija, odnosno životinje i biljke bile bliske, tako da kažem, i to je opredeljenje bilo. A koga se vi, evo ja se sećam vas kao svog profesora sa zadovoljstvom, a koga se vi sećate iz svog perioda detinjstva, koja je uticala na vas kao učitelj i nastavnik? Što se tiče mog školovanja, odnosno profesora, učitelja koji su me vaspitavali, prvo sam zapamtio profesora Ječmena, Vladinog tate, koji je uvek imao prvi razred, on se specijalizirao, tako da se njega sećam. Onda gospodina Mihajla Litavskog, Milutinog oca, koji je bio tako jedan veliki autoritet za nas sve, jedna ozbiljnost, jedna osoba koja je stvarno želela da nas uputi u život, koja nam je savjetovao kako i na koji način. I tako da mi mališani do 4. razreda mnogo toga smo na njega, odnosno od njega, naučili. Što se tiče kasnije u školi, tad je bila mala matura, tu je bio razredni Jan Molnar, možda si ga znala, i Nela Klačik, koja je bila tada, i još je bilo tu par profesora koji su prosto nas usmeravali gde, kako i na koji način da dalje nastavljamo. Sjeća se razredno koji nam je uvek govorio, deco, samo učite, jer učite, znanje je moć, znanje je, kako to već ide, tako da smo i tu uvek imali na umu to nekako učenje, da će nam to kroz život olakšati život i tako dalje. I tako smo se i opredelivali za kasnije studije. I sada, pored toga što ste redovno očigledno završavali fakultet, studirali, kada ste diplomirali, je li bilo problema za posao kao što ga danas ima? E sad, ovo da kažem interesantnu stvar. Još 59. daleke, došao je poslužitelj, Šever Branko, i kaže, dođi Janko, zove te tvoja profesorica, sada direktorica Katica Čmeli, gospođa, ona je bila direktor, pozvala me i kaže, Janko,
spremaj se na nastavu. Pa profesorice, ja nisam diplomirao, imam još određeni par ispita do, ne kaže, ima od ponedeljka da radiš, i tako je bilo. Poslušao sam i znači kao absolvent već sam bio tražen, ne samo ja, već i drugi, i nestašica je bila profesora, odnosno kadro, ne samo profesora, već i ostalih kadrova. Tako da problema toga nije bilo. Dalje, iz Penki škole, iz Penki škole odlazim na odsluženje vojnog roka u JNA, u Banja Luci sam služio vojni rok, gradu mladosti i Lipe, to je stvarno odličan grad. Poslije još nisam ni završio ovaj aktivni kadar, tako da kažem, već me je zvao Majo Jan, kaže ima prostora, odnosno časova, da dođeš da predaješ poslijevojski. Tako onda, to je bila druga škola koju sam prešao. Poslije 6 godina opet me pozove direktorica Jelena Filipović, koja je bila odličan pedagog i razredni starešina u 7. razredu, i kaže: Janko, gimnazija se proširuje, potreban je biolog, kaže, imamo Vukicu Mihajlu, kaže, ali nema, odnos ne može sve časove da uzme. I onda ja sam prešao u gimnaziju i sa ovim dopunom časova u ekonomskoj školi. Jer jedno vreme biologija je bila u svim srednjim školama se izučavala, tako da za tih par godina promenio sam 3 osnovne škole i gimnaziju 4. i ekonomsku. Tako da sam jedini profesor koji je prošao kroz sve te škole sa dnevnikom u ruci. Kažite, kakva je razlika među decom bila na početku kada ste počinjali da radite i kasnije kada ste već imali određeno iskustvo? Jesu li se deca menjala ili smo se mi stariji, odnosno vi kao prosvetni radnik, morali malo prilagođavati novom vremenu? Pa vidite, ovako, ako posmatramo učenike kao učenike, mislim, ono kad sam dobio recimo iz 4., 5. razred, to su bila dečica poslušna koja stvarno muva se čula uvijek pred dolaska nastavnika, pazi, tišina, nemoj. Znači da je jedan odnos bio, da ne kažem, strahopoštovanja. Kasnije u višim odjeljenjima i gimnaziji čini mi se da su se nekako po znacima navoda oslobađali učenici, i tu je bilo maltene taj prisniji odnos. Međutim, nažalost, i zloupotrebljavalo se to dosta i od roditelja, a posebno učenika. Znači, da rezimiram, ipak su bili učenici malo slobodniji kako smo se približavali mi stare. Možda je ono što ste vi rekli i tu taj naš odnos prema učenicima možda malo strožiji, možda malo smo nervozniji, možda to, ali kažem, ja nisam imao nikad problema. Mislim da sam uspeo kod učenika da izgradim jedan odnos, i uvijek sam imao na umu da vaspitač uvijek mora biti uzor vaspitanika u svakom pogledu i na svakom mjestu. To mi je bio neki moto i to je bila ona autoritativna pedagogija gdje smo učili. No, nažalost, to se u fazi samoopredeljenja, odnosno samoupravljanja, to se malo liberalizovalo i imali smo sve više i više, hajde da kažem po znacima navoda, približavanje učenika profesorima, naravno tu ulačeći i roditelje, nažalost i roditelje, i tu su počeli ovamo, što bliže sam dolazio penziji, sve više je bilo takvih problema i ekscesa. Imali smo roditelje koji kažu, ja ne da moje dete, ja ću se boriti za njega, ja čekajte, kako, na koji način, da sednemo lepo, popiti čašu vode, malo šećera, pa ćemo reći kako i na koji način. I posle odlazili su zadovoljni, kaže, stvarno, možda je bolje ovako kako ste vi rekli. Kaže, ja ću se boriti, on mora dobiti 2. E pa ne mora dobiti ako ne nauči. A vi ćete ga na taj način prisiliti da ima i drugačiji odnos prema radu. Naravno. Dakle, vi ste, ako smijem da parafraziram ovo što ste rekli i da zaključim, cenili autoritet znanja. Pa, vjerovatno mora biti spojeno jedno i drugo. Jedno i drugo. Ja ću vam spomenuti mog pedagoga koji je na fakultetu, dr. Mirko Gomirac, koji je rekao, badava načina ako nema začina.
I badava začina ako nema načina. Šta to znači? To znači da može biti profesor nabijen po znacima navoda znanje, a da to znanje ne zna da prenese na učenike, tu nema sreće. Isto tako može biti odličan predavač, ali ako nema, ako ne zna materije, ne poznaje, nema tu neke velike vajde. Tako da to mi je, ponavljam, ostalo kao neki moto u životu i uvijek sam se trudio da učenicima prenesem znanje i da li sam uspio ili ne, to su oni rekli svojim završavanjem fakulteta i tako dalje. Sada već manje, ali ranije kad se nema toga dana da se po 3-4 učenika ne sretnem, ali to više nisu učenici, već su ekonomisti, lekari, pola doma zdravlja su moji učenici, od Radmile Dražić pa nadalje i tako dalje. Tako, Tode Vojvodić bio sam u razredni, mislim da mnogo, bar čini mi se da smo mnogo uradili na edukaciji učenika i naučili, iako smo bili jedna manja sredina, ali ipak tu je Beograd, nekako smo uspjeli da naše učenike edukujemo i da se uhvate u koštac zajedno sa Beograđanima i drugima. Isto je bilo i sa nama, jer mi nismo se dali. Iako smo mi čuli o mikroskopu, beogradski učenici su već daleko prevazišli to, no upornim radom mi smo sve to postigli i, kažem, nastojali da stvarno prenesemo što više, da opravdamo naše povjerenje. Profesor, jel vam se čini da je u to vrijeme postojala jedan društveni stav da je znanje neophodno i da je izuzetno poželjno? Danas čini mi se da nemamo takav odnos, danas se više cene materijalne vrednosti. Mislim da ste ovo lepo primetili, da je toliko očigledno da tu čak mislim ne treba ni komentara, jer samo pogledajmo oko sebe, vidimo šta, kako i na koji način je došlo. Evo sad, na ovaj način da malo ne otvaramo politiku, ali znamo da više se ceni onaj koji ima, ne znam, Pajero, ja ne znam ni da ga izgovorim to ime, Besna kola i šta znam, u odnosu na neke koji svojim radom. No ali ja ne znam, mislim da će jednog dana morati doći stvari na svoje vreme. Evo ja se samo sjećam, prvo što sam zapamtio, posle oslobođenja, gdje smo imali Aliju Sirotanovića, koji je radnik u rudniku, koji je iskopao ne znam koliko tona uglja za 24 časa i to je bio neki idol, ideal kojim su svi težili. Dalje na ovim omladinskim radnim akcijama svi su se borili i otimali po znacima navoda za značku her, odnosno na udarnika. Udarnička značka je bila stvarno jedno veliko priznanje. Onda, recimo, orden je. Orden je bilo stvarno dokaz nekog rada, verovanja u nečuj i tako dalje. I da ne budem skromni, ja imam dva ordena, orden rada sa srebrnim vencem i orden rada zasluga za narod. Znači, to sam dobio na osnovu rada sa izviđačima u društvu za telesno vaspitanje Partizan i to je kao neka satisfakcija, ali to je bilo parče, da ne kažem gvožda, za razliku od sadašnjih kako se osvajaju i tako dalje. Tako da ono je tačno primećeno da više vrednosti ovih nema. Odnosno, gube se, nisu na važnosti, težini i tako dalje. Kažite, profesore, pošto ste pored dnevnika i rada sa decom u učionici, vi niz godina dugih bili na funkciji direktora. Kako ste počeli? Gde ste prvo počeli? U ekonomskoj školi ili? Prvo zaposlenje, ako pođemo, bilo je u osnovnoj školi Heroj Boško Palkovljević Pinki. Pa posle je bilo u Čmeliku, posle u gimnaziji. A 75. godine pozvao me Duško Stajić, sekretar komiteta, i kaže: "Jano, od ponedeljnika se spremaj za direktora." Kako ja, Duško, ne znam i tako ne. Mi smo doneli odluku na kadrovskoj komisiji, s obzirom da su dva direktora
iz Nove Pazove, pokojni Kesman, nažalost, i pokojni Tica, ti moraš biti prvi, Duško, čekaj, ne znam ja kako. Kaže, dobro, ostavljam ti termin do ponedeljnika, u ponedeljnik da dođeš, ali da kažeš, nadamo se da će. Znači, tako je počelo moje direktorovanje i sve do 1997. godine, znači 22 godine pune sam bio na mjestu direktora, prolazio kroz sve te ove reforme, integracije, dezintegracije i tako dalje. Mogu vam reći da nije bilo jednostavno, bilo je tu potrebno mnogo truda, mnogo čak da kažem i znanja, pa i autoriteta da bi se, ali jednom momentu kad su bile integrisane sve tri škole, bilo nas je stotinu zaposlenih, onda možete misliti to kako je to sve trebalo uskladiti da sve to ide kako treba. Bilo je tu i problema, ali išlo se. Je li bilo lakše sa dnevnikom ili sa profesorima? Boga mi, lakše je sa dnevnikom bilo i to, jer uvijek sam nalazio zajednički jezik, kad se sjetimo samo tih ekskurzija koje, pa sjećate se i vi, nikad nije bilo ekscema i kažem, 22 godine sam bio, nismo imali nikakvih problema. Nažalost, sada koliko čujemo i čitamo i štampe, malte ne svaka generacija doživi neki eksces, doživi neki neprijatan događaj i tako dalje. Međutim, u naše vrijeme uopšte toga nije bilo, iako je bilo 5-6 godina, ali mogli smo se dogovoriti. Da li ja vam mogu reći moje odjeljenje, ne znam, jedan profesor kao žalio se da je nedisciplinovao, ja sa njima posle razgovaram i sve se to uskladilo, tako da je rekao, kaže, šta si ti uradio s tom decom, što? Pa kaže, oni su toliko mirni, kaže, čak meni je neprijatno od te tišine koliko vlada u razredu. Posle smo izgledali tako da uvijek sam se trudio da budemo i strog, ali pravičan i pravedan i da prenesem znanje da bi se kasnije to moglo koristiti. Se sećate tačke vaše? Molim? I se sjećate kad ste davali tačku, ako učenik nije spreman, iz iskustva znam, na času da odgovara, vi ste imali jedan, hoću da istaknem da je taj metod bio dobar, bar u mom slučaju, jer doveli ste me u situaciju da me bude stid što tog časa nisam bila spremna da odgovaram, a volela sam biologiju i vaš predmet. Ne. Dakle, vi niste htjeli da kaznite odmah jedinicom, nego ste davali nekakvu vrstu šanse druge da se učenik popravi. Upravo to je bilo, ne znam kako je to došlo, što kaže do mene, ali uvijek ono što kaže, dati šansu još jedan put. Dešava se učenicima da su stvarno objektivno ili subjektivno sprečeni da za određeni čas spreme lekciju i tako dalje. I kao jedan stimulans, jedna satisfakcija da nije to negativno, bila je ta tačkica koja je mnogo značila za razliku od onog na papiru. Jer učenici, tačno što kažete, ipak kada se priđe na jedan korektan način obavezan, onda se postidi koji je jao. Pa, profesore, izvinite, tako, ja imam iskustvo sa učenicima koji su, sada se to nazivaju, hiperaktivni. A mi smo to zvali bezobrazna deca. Danas su hiperaktivna i jedan učenik ponavljač je bio, stvarno nisu znali šta se njime. I na času biologije isto je bilo tako. Poslije završetka časa ja ga pozovem da dođemo iz Teksasa, kako ga sad nazove, na u zbornicu, do zbornice. Ja njemu kažem, slušaj, jesi, mi možemo dogovoriti, kaže, profesore, šta, razredni? Preko da ti budeš miran na časovima, da ne ometaš čas. Ako ti se ne sluša, ti izvoli, iziđe bez mog odobrenja i tako dalje. I zamislite, to je toliko delovalo, valjda taj prilaz njemu, je on se nadao da će biti grđen, da ću ga ja sve to. Tako da je bio i dan danas on je završio fakultet. Neću da kažem koji, da se ne bi prepoznao. Inače, to je jedan od mojih uspjeha gdje sam se uvijek trudio, a ima, mislim, bilo je dosta. Pa možda je i šteta što sam otišao za direktora 22 godine. Možda bi više ostavio ovdje, ali nužda zakon menja. Tako da. A kažete mi, pošto ste
pored svoje profesije i svog posla, imali vremena i za Partizan, društvo za telesnu vežbu, ili tako, da, i za izviđače. Kako to interesovanje krenulo? I za društvene organizacije, odnosno socijalistički savjet. Tu je bilo oko samodoprinosa za salu i to je interesantno kako da je išla geneza, pa onda vodovod, pa kanalizacija i sve to. Bio sam u više saziva mjesne zajednice, tako da sve to mi je poznato i u tome sam svemu učestvovao. Što se tiče ovoga, ja pored redovnog mog rada kao mlad, bilo mi je svuda, bilo je i u pozorištu i u Partizanu, ali Partizan mi je nekako najviše, što kaže, lego i tu sam vežbao, bio prednjak, pa onda bio na takmičenju u Saveznom. Jedno je takmičenje bilo u Skoplju, a drugo je bilo u Splitu, na Bačvicama tamo prvi put, kad bismo mi došli i tada da nije bio. I tada su naši odbojkaši, ženske osvojili, ženska ekipa prvo mjesto u Jugoslaviji i Partizana, a muškarci su bili drugi. Mi smo bili negdje oko 24. mjesto nam je pripalo na osnovu tih takmičenja, više boja, ali to je bilo cijela Jugoslavija, tadašnja nekih 40 i još odjeljenja, odnosno gradova koji su se takmičili. Tako da sam tu. Kada su nas istjerali, da kažem o Partizanu. U Partizanu nas je bilo aktivnih članova vežbača oko 200 u raznim kategorijama. Međutim, kad je trebalo da se oslavi 200-godišnjica doseljenja Slovaka, tada je trebalo, sala je bila neadekvatna, već počela se obrušavati i onda su stručnjaci donijeli odluku da kao takva nije upotrebljiva. I šta sad? Onda smo se dogovorili da se raspiše mjesečni doprinos za salu i tako da je sala urađena. E sada, kad se sala radila, odnosno gradila, bio je problem šta sa bioskopom. Bioskop treba iseliti, tu su bili jaki i onda navale na nas, na Partizan. I to je bilo, partija je donela konačnu odluku da se moramo iseliti, onda je došao Partizan. I nažalost, kada se trebalo da se vrati, nije bilo snage, nije nas bilo, jer svi koji smo radili tada u Partizanu više godina, ponavljam, tu je oko 200 članova bilo, tako da ta organizacija, šteta što se izgubila, međutim, prevladali su drugi faktori, drugi nažalost, sportovi, da. Su još na vratima, ako si pogledala, piše Soko. Soko, da. Međutim, tu smo se, onda sam i ja iz Partizana prešao u izviđače i tu vrlo brzo se snašao, vodio decu na odmore, na letovanja, bili smo na Plavskom jezeru, na Zlarinu, Zablaću i tako dalje, tako da uvijek sam bio aktivan i mimo ovih odjeljenja. A napominjem to da znaju naši omladinci da se i subota radila, da je i subota bila aktivna. Tako da sve što smo radili, igrali fudbal, rukomet, to je bilo samo nedjelju. Jer kad je bilo problem kad su studenti i učenici demonstrirali tražeći neka povlaštenja. Onda ja sam zadržao dnevnik mog odjeljenja iz 73. i onda sam pozvao dva predstavnika odjeljenja da dođu i da pogledamo. Oni su bili iznenađeni, frapirani. Prvo što je bilo raspored časova, 6 dana, 6 ovih, po 6 časova svaki, još čas razrednog starešine i Slovaci 3 časa slovačkog jezika. Tako. Dalje, dolazak na časove. Ja sam imao, odnosno imao to jedno odjeljenje, celo odjeljenje, 31 učenik ima manje nego jedan učenik od sadašnjih. To se može pogledati koliko je bilo odnos prema. A što se tiče, jeste redovita, a što se tiče izgubljenih časova, 5-6 časova je dnevno, godišnje bilo izgubljeno. Onda možete misliti kakvi su, dobro da kažem, kolega vjerojatno ima subjektivnih problema, međutim to se ne zna. Ili ako je se trebalo radni dan i tako dalje, javi se direktoru,
nađe se zamena adekvatna, taj čas se vrati, nadoknadi. Tako da tu je bilo stvarno dolazak, možemo reći, 100%. I bilo je nekako sramota da ne dođe neko, čak i pod temperaturom i tako dalje. Pa sam i ja morao intervenisati, slati kući, jer nije ovaj u redu da zarazi, da bude drugi. A koga se od svojih kolega prosvetnih radnika sa kojima ste radili i kojima ste kasnije bili direktor posebno sećate? Tu je, kada je gimnazija u pitanju, čitava jedna plejada. Evo, spomenuli smo malo pre Vukicu, Mihajlov, profesorku biologije, također vašu koleginicu. Tu je Ljiljana Popović, tu je bila Zorka Đokić, Delija Ivković, evo, pokušat ćemo i nju da dovedemo u ovu emisiju. Jedna plejada ljudi i dama koje su delovali zaista autoritativno kao prosvetni radnici kada se pojave u razredu. Sada ne bi uvredio nekog, ti si već nabrojala priču tog. Mi bi mogli sada ako s ove s druge strane negativnih, međutim, odnosno dobro je i tu je bilo malo, ali stvarno bilo je jedan odnos i drugarski i ne znam, želja da se bude dobar, bolji, šta znam. Mnogo je značilo kad na nastavničkom veću kaže, ne znam, direktorica pohvali, dobro je bilo odeljenje četvrto, recimo sve, odeljenje je na ekskurziji bilo tako, ne znam i tako. Tako da ne bi mogao tu nekog da izdvojim sa te pozitivne strane. Sjetite se samo Mire, Mijatović koje je uvijek bilo, pa i Zorka, Đokić, Vukica i Ljiljana, sve je to bilo stvarno, čak pokojni Miškovec, da, Jura i Helena, tako, Helena, da ne bi nekog uvredili, svi su stvarno se zalagali, ponavljam. Vi ste, čini mi se, i kao kolektiv, kao tim ljudi koji je radio taj posao, koji je radio, dakle, predavali i učili decu, bili vrlo ovako nekako sinhronizovani, zajednički ste delali. Imali smo mi kao učenici utisak da svi imate iste principe kojih se pridržavate. Nije bilo razlike u tome kako prilazite učenicima. Jeste, to je tačno. Interesantno je, recimo, ti dogovori, recimo kad se gradivo planiralo, ja sa Vukicom, ona je dolazila kod mene, ja kod nje, gde smo planirali i bio je nam cilj isto kao aktivu srpsko-hrvatskog, odnosno srpskog jezika, kao aktivu matematike, fizike i tako dalje. Tu su bile te konsultacije i kako i na koji način unaprediti, ne znam, tu nastavu. Ja se sjećam u 8. razredu, profesor Brešić je bio razrednica Rešina i predavao fiziku. On kad je bio nadzornik na času, toliko se zadovoljio sa tim časom da je na samom času, što je retkost, rekao, Ljubomire, svaka ti čas, kako si uspeo ovaj čas. Jer to je bilo crtanje triode, sećam se, na jednoj strani, na jednoj polovini, na drugoj polovini, ne znam, nešto treće. Bilo je više područja iz fizike i optika i ne znam, elektronike i tako dalje. Tako da, ono je dobro primećeno. Nije bilo nekih ekstrema u tom smislu, lako ćemo ili tako dalje. Ozbiljno se prihvatilo i kažem, uvek tražilo da se, ako je nešto izgubljeno, da se to nadoknadi. Jer smo smatrali da ćemo na taj način uskratiti decu, a to je ipak, ne znam, i po sebi, ja za 36 godine kako sam radio, ni jedan put nisam zakasnio, niti kao profesor, niti kao direktor. Prvi sam dolazio, zadnji odlazio, rešavao probleme i tako da imao sam pomoć u svim profesorima u školi učenika u privredi kad je bila u Kvave i Veka i kasnije tehnička škola. Tu kad je trebalo nešto sve sam prihvatao, ja sam uvijek znao da je ceo kolektiv za mnom. Kad je trebalo renoviranje tih sala, adaptacija, jer to Dijana nekadašnja, preuređena je. To, kad je trebalo nešto da se uradi, fizički ja sam to prihvatio, ja sam znao da ćemo i Lazo Gavranović i Čemerski, da će doći traktorom i da ćemo uraditi to i mimo
ne znam, ovog plaćanja i tako dalje. Tako da je i na ovoj strani bilo mnogo saradnje i naravno da smo za relativno kratko vreme dospeli u jedan nezavidni nivo, gdje su čak i neke škole iz Beograda došle da vide kako se praksa odvija u Dijani i tako dalje. Tako da to je bilo stvarno jedinstvo, da kažem, da to je bilo moglo se, kažem, u svakom momentu da nešto obećam i da će se to obeštiniti. Uraditi. A interesantno, vi ste bili, dakle, direktor i ekonomskoj, i gimnaziji, i tehničkoj školi. Ne. Nego u sve tri zajedno kad su bile. Ne, srednjoškolski centar. Prvo sam bio, a jedno vrijeme kad je bilo integracija. Da, to pitam. Imaš pravo, ja sam to zbog toga bilo. Vas pitam. Jeste, jedno vrijeme u SFRJ je bila integracija, ne znam, nešto izmišljena topla voda. I onda smo mi zajednički napravili ekonomsku gimnaziju, škola učenika u privredi. Tri škole odvojene su bile, ali zajedničko nastavničko veće i to. I naravno, to je bilo problema zbog velike količine i učenika i to. I najproblem bio sa jezikom, jer recimo lako je bilo u gimnaziji ekonomskoj celo odelenje uči jedan jezik. Međutim, kod nas u školi tehničkoj učenici dolaze sa cele teritorije koje imaju četiri jezika. U jednom momentu treba da se nađe četiri učionice, profesori, da se usaglase da ako ima u jednom odjeljenju ne može imati u drugom. Tako da je bilo prilično teško to stvarno. No, kratko je trajalo, kao i Stipe Šuvar, tako da... kao i mnogi eksperimenti u školama. Kažete, to sam pitala i sve vaše kolege koji su sedeli također i razgovarali sa mnom u ovoj emisiji, gde vi kao neko ko je u praksi delao i radio, vidite problem kada je obrazovanje u pitanju? Da li je to česte reforme i česte promjene pa nemamo jedan utvrđeni plan ili vreme donosi svoje? Pa ovako, koliko sam sledio to i pratio i tako dalje, mislim da i tu je politika umešala prste, da se nauka mnogo ne pita. Ja ću vam reći samo ne znam kako se zvala ministar prosvete kod Vojislava Koštunice, koja je, ako se sećaš, zabranila, odnosno izbacila Darvina iz učenja. Šta znači to? Darvin je kao takav prihvaćen, kad je njega i katolička crkva, koja je ortodoksna, priznala. Sad dođe jedna koleginica, da li je koleginica, šta ja ne znam, uglavnom ministar, i sad ona hoće da izbaci Darvina i što je uradila. Znači da ipak mislim da mnogo se meša politika i onda kako dođe koji ministar, hoće on da ostane za njim trag. Imali smo smalno promašaje, uzmite Vizoso, zajedničke osnove gde cela populacija učenika ide u radne organizacije. I sad gde ćete bolju propagandu, recimo odlaze, sećam to u razgovoru sa učenicima, danas su bili na otipu u Dijani recimo ili ne znam u Lifamu i šta je kako da si jao, gužva, smrad, ne znam to. Sutra su bili u AOP, Napretka, Centrosema. Tamo ćemo svi i onda gdje ćemo upisivati, gdje su i tako dalje. I onda sami nazivi. Ovdje ne znam šta, a ovdje animator kulturnih delatnosti i šta znam. Znači, takvi naslovi koji opredeljuju unapred i nude učeniku, mada je to sve lažno. Recimo, kod ovih mašinaca i metalaca, tu se zna. Ako je bravar, onda ide to, ako je strugar i tako dalje. Tako da tu se dalje nadoknađuje i usavršava. Međutim, u ovim teorijskim delovima i to, kao i ovo, što je to... Recimo, kad smo ulazili u Šuvarovo vreme,
onda je glavni predmet bio osnovi tehnike i proizvodnje. Znači, u prvom razredu ste imali 4 časa, a u drugom 6 časova. E sad, što kaže jedan profesor, da sam ovaj Kalimero, pa bi dosadio 6 časova učenice. Da, znači, to nije propaganda, već antipropaganda samog ovaj, upisivanja, same, kakvi su nazivi bili, to ja se setim sve, a samo ovaj deo. A tu gdje je bilo radnički deo i tako dalje, to je bilo čak i podcjenjivanje i uvek su ovi u prednosti bili. Uvek. Šta možemo tako je, ovaj, takvi smo, vreme. Što kažem. Da, tako je bilo vreme. Dobro, koliko ste godina u penziji već? 17 godina sam u penziji. A kako ste se snašli prvih godina, pošto više niste imali obaveze na koje ste navikli? Je li bilo teško navikavati se? Nije bilo teško zato što sam imao unuka. I onda bio sam ovaj, stvarno tu sa njime i sin i snaja nisu imali problema kad negde da izađu i šta znam. Mm-hmm. Ja sam ovaj, bio tu sa njima. Tako da sam taj period bez krize, da li imam malo parče bašte i tako radim malo i tako da stvarno tih problema nekih nije bilo kao što kod nekih čujem da se stvaraju. Dobro, vaš sin je lekar po profesiji, specijalista, otorinolaringolog, jeste, klinici onda, radi. I primarius i sad je ovaj magistrirao pre nedelju dana, tako da divno, čestite. Radi u Zemunskoj bolnici, inače... Pa ostaje u vezi sa vašim predmetom biologije, jeste, uticala. Da. Čak i unuk je ovaj... upisao biologiju, tako da inficirao sam sve. Inficirao ste sve ukućene, dobro. Znači, vreme provodite kreativno. Jeste, trudim se koliko, mada možda nije dovoljno koliko treba, ali s obzirom na godine, mislim da zadovoljan sam sam sa sobom. Ja vam želim još mnogo godina u penziji i da budete zadovoljni, jer... mislim da lično vama zadovoljstvo predstavlja kada vidite svoje bivše učenike, kako ste i sami rekli, u domu zdravlja ili na nekim drugim mestima, to znači da ste svoju ulogu kao profesor na pravi način odigrali. Jeste i vrlo mi je milo i drago što mogu ovako, kao što sam rekao, na svakom mestu da se pozdravim, što je nekako... smatram i deo mene ugrađen u to i to nam daje postreka. Dalje, hvala na željama. Ja bih također želeo da i vi mnogo ovaj godina doživite penziju i naravno sa svojom familijom budete sretni i veričetni. Hvala najlepše. Hvala i vama. Vreme?